please. Evo i njih šestorica rede gore, sređuju. Treba ići odnesi ovim ljudima gore aki. Ajde. Ej, ja malo sipo na leđa. Ali treba li malo vratiti već van? E, još na noge vode, imali. Nema, ajde, okreći na gume. Ajde, samo dole. Noge dole. Mogu mi se čini da će ovo da bude bolje. Ovo ima preko, mereno je juče, 268 kila. Ono je prvo i drugo bilo veće. Jeste. Okruški da okačiš fenjer. 25 kila. Dobar dan, ribu. Dobar dan. Kako si nam? Dobro. Pita ga, bolje ovdje u Beograd. Bolje je ovdje. Bolje, sad kreću. Ima se do sada. Što? Tamo ja pođem, ej, dođi da obučeš ovo. Tamo pođem, ej, dođi da obučeš ovo. Pa ajde bre, ide u pizdu materinu. Ova, djen. Ova, se ima. Kula, zatredi tako. Ovo, sad. Ne, tata, zašli da se ja. Ne može. Ja ne, onda sjeđu od ove uvjere. Ne, ne treba da još sjeći. Ne. Radi, i ova sate. 85. Ova vegola. E, tata, bolje u krevet nego u blat. Dobro, sine, ja sam samo htio da vidim reakciju. A? Eno ga tamo, Milane, je bio ovaj moj nož. Gdje? Gdje smo jeli po šupom. Jer on je dobar za skidanje, ne može. Dođe mi mi. Da ona sama sa ovih djana. Ej, eno ti dola.
Kako može, izvali sam penka, može. Evo, ne vidiš ovako. Ajde, maćine, živeli. Uzmeli me seju da se potroše. Da bude malo. A dogodne da kolje šest, umjesto ove godine pet, što si zaklo. Boga mi ovaj domaćin se dobro nastavio. Dobro, domaćica je... Evo ti... Bimi, pitaj Krce kako je. Kako je? Dobro je. Kaj, koliko si guda zaklo? Nosi ti te odba, jedno i drugo gudu možda. Sedam. Može, pusti, pusti, pusti. Privati te se sad malo. Od ovoga ćemo da pravimo kravatu Milanu, Panteliću, kad bude se ženio. Ima da bude i leptir mašna, a ima da bude i kravatica. A jebi ga doko, zezmo se. Od ovoga ima da pravimo Milanu Pantelića, leptir mašnu i kravatu. Mičko, kad se bude ženio, pa okačiš ovako. Pršu. E, u magazinu, Mićo, Mićo. Tamo gore nosi, vidjet ćeš. Dobra ti smenjača. Prva liga. Vlado to mjesto, da kako ću... Primalo se, ranio, dobro, ono se primalo. Domaćin je u zdravlju, veselju da se potroši. Daj Bože, mala. Ja mogu sam s ovim, ide mi. Kako je, kao riba. Aha. Mogu da ide mi kući. Sad ću liti na štuku, malo. Bog ti pomogao. Sve tam rada bude. Hvala, živa bila. Velika porasla. Idaš to malo, tako, eto to. Dobar na moje kasapin, uči se, već radi, ima 5-6 godina. Tate, pa tako... Ili ideš malo Milane i drugima da radiš? Ja vidim. Idem, malo. Malo onaj dao plečko, onaj but mesa. I to. Tate, onaki zvuči. Ja sam Milan Pantelić iz Rađevskog sela Donje Brezovice u Rađevini. Danas, 29. novembra 1996. godine, mi tradicionalno koljemo svinje koje se u našem kraju zovu zimine. Preko godine naše domaćinstvo je odgajilo tri svinje, tako reći zimine, koje su teške preko 200 kg. Evo danas mi uz pomoć komšija te svinje koljemo i od njih dobijamo meso koje će jednim delom, koje ćemo jednim delom sušiti i dobijati suvo meso, jednim delom ćemo staviti u zamrzivač da imamo mesa preko zime, a jedan deo ćemo topiti u mast da bi imali mast preko zime. Tako je. Ko se ti pere čist? Bila. A sutra hoću ujutru čisto. Sad snimam Deso i Milana, mi će nekako da se čovjek i žena. Ti ostaviš Deso i meni neko dobrile da me izriba. Svoj, tako. Mi smo svoji. Toklin. Bože, prosti. Objasni mi. Ha? Ne vidim, može još pare. A mokro, sve, ja to nemam. Aha. Imam za dno. Šta treba, Vito? Ne si štipalj, Peri. Kako štipalj? Ono za... Ne, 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 patiću, ono za veš.
Reci kad može. Može. E, domaćinu, zdravlju veselju da potrošiš. Ovih 5 zimina što si zaklovao danas i sredio, najveća je bila 280 kila, a najmanja, ona peta, bila je negde oko 200. A dogodno je da bude imao više i teže. I u zdravlju veselju u miru. I onda, ti si super za te. Znači da si bio kod dobrog majstora. Jesi, znaš. Koji?